Gasta se. Ne sam da malo čipsa. Moram probaj. Ne mogu da ga... A kako se stipsa? Samo noćas da si sa mnom ti. Nisu mi ove godine. Može. Ko? Hajde ona spava. Pomožda u njenoj glavi, moje ne. Što ćemo tu? Škobe sveta, ja kao Ego Čolić. Da. Jel misliš sada da treba da se kaže koliko si jadan od nula do Ego Čolić? Da. S obzirom na juče, da. A promenit ćeš ljubavi. Sve s to ovde brzo meni. Dođi kod braće. Idemo, a? Dođi kod braće. Nisu mi ove godine ni druge usne pomogle.